Darko Tanasijević otišao je po nominovane zadrugare Aleksandru Nikolić i Jovana Cvijetića Cveleta. Kako bi otišli u salu gde se sinoć, kao i svake nedelje, odigrao duel pred izbacivanje, najprije im je objasnio pravila igre. Kada veliki šef bude dao znak, vaše je da uzmete ove ključeve, ne znamo koji ključ pripada kom katancu. Na vama je da odmrsite ove lance, uzimate samo po jedan ključ i isprobavate obe katance. Ko prvi to uradi, bit će pobednik, objasnio je Darko. Nakon odigrane igrice, koja nije bila laka, kao pobednik izašao je Cvele, te su se njemu duplirali glasovi publike. Dušica Jakovljević saopštila Darku glasove publike i situaciju nakon dupliranja istih, a on je zadrugarima otkrio da zadrugu 4 napusta Cvele. Aleksandar ima 94% glasova publike, a Cvele 6%, rekao je on.